Dragi strelčevi, dobrodošli u ovom nedeljnom brzom opštem otvaranju porukice koje vidim za vas su sledeće. Dragi strelčevi, vama će da se ostvari neka lepa želja koju imate. Takođe, dobit ćete i neke lepe ideje, vrlo ste onako kreativni i imate baš dosta inspiracije, motivacije i energije da ovako što sitnije, što krupnije projekte sada odradite, dovršite, započnete. Imate sad neku lepu ljubavnu vest koja će da vas obraduje mnogo. Prepreke neke se sklanjaju sa vašeg puta i pred vama su novi ljubavni počeci. Takođe ulazite u neku stabilniju, lepšu ljubavnu fazu. Da tako kažem, sad nekom ovo može da bude neka nova ljubavna priča, znači neka nova ljubav ili neka obnova u ljubavi. Dobra, lepa komunikacija između vas i vašeg partnera, vaše osobe, vaših bliskih ljudi sada postoji. Takođe neko, da kažemo bivši prijatelj, znači neko iz kruga vaših prijatelja sa kim je onako malo zastala konekcija, sada može da vam se obrati i da se ponovo osveži ta konekcija koja je postojala između vas i te osobe. Ovako poslovno možete da dobijete sada neku dobru vest, da obavite neki poslovni razgovor koji će da vas obraduje. Ovako još neke porukice da vidimo tu za vas. Mislim, onome što mene najviše raduje u svemu ovome, to je ono kad vidim da se problemi rešavaju, prepreke se smanjuju, otvaraju vam se novi putevi i tako dalje. Znači, teškoća neka ostaje i za vas što se kaže. I eto, to je baš lepa i dobra vest. Ovako, još neke porukice za vas. Sada. Ovako, jedan nepovoljni tok situacije koji je bio. E sad ovo može da bude ili sad, nešto što se tiče vas, a zavisi od druge osobe. Znači, neko je doneo neku odluku koja se ticala vas usled nekih, da kažem, informacija koje su možda pogrešne i tako dalje. Sada se ta neka vrsta, da kažem, lošeg uticaja, indirektno, kog ste možda bili svesni, možda i niste, sad taj loš uticaj sklanja od vas. Sad, ili su to neke nepovoljne okolnosti za ono, razvoj neke vaše želje ili razvoj nekog vašeg projekta, bilo da je ono zaista bio znači nečiji interesi da su se kosili sa vašim, pa je, eto sad dolazi do tog nekog uravnoteženja i sad ponovo, da tako kažem vama, da kažem, više sreće je sada na vašoj strani ili se uspostavlja neka ravnoteža, na neki način se usled pravih nekih informacija, znači neko drugi donosi neku odluku koja je dobra za vas. Znači vi sad imate benefit ono, zbog nekog dešavanja u kome niste vi konkretno učestvovali, ali nešto se odvija u vašu korist. Što je to lepo i dobro i pružaju vam se neke nove mogućnosti samim tim. Kao što sam rekla, kreativnost je ovako vrlo izražena. Kod vas komunikacije su ovako jako bitne sad u ovom periodu. Vi ćete doneti odluku, ovako ovo su sitne neke odluke koje ćete vi donositi, ali sa nečim ćete da završite, znači na nešto ćete da stavite tačku vi sami svojevoljno. Sad ovako, velika neka vaša stabilnost, sad ovo može biti konkretno ono što nam pruža stabilnost, sad naš dom, porodica, ovo je više materijalno nešto koliko vidim, znači bukvalno mesto u kome živimo, prostor u kome živimo će sada da bude znači u ovih dana pod nekim znakom pitanja. Sada ćemo da učinimo nešto što je dobro i lepo za nas. Sad, ovo može biti i u prenesenom značenju tipa naš posao, znači ono, jel, živimo od nekog našeg rada. Takođe, bavljanje i našim fizičkim telom može da bude aktualno ovih dana. Znači, fizičko telo, prostor u kome živimo, boravimo, veći deo vremena, je ovih dana aktualan i mi sad unosimo neke dobre, lepe promene upravo na tim poljima. Ako sledeća porukica je
nežnost ovdje i uzdržanost otvara neka vrata. Znači, lijepa reč gvozdena vrata otvara, što se kaže, a vama je, što budete onako, da ne kažem tiši u smislu bukvalno da ste tiši, već što budete nežniji, uravnoteženiji, što budete imali blaži pristup, prijatniji pristup nečemu, to će vaš neki uspjeh biti veći. Kažem, te neke tajne, to jest neka dešavanja, znači ponavlja se ona porukica da se nešto dešava negde, ono bukvalno splet okolnosti neki, će da ide u vašu korist. I vi ćete to brzo da saznate. Znači, ako ne sad, onda možda već sljedeće nedelje, a moguće i ove nedelje, da vi sad saznate, čujete neku priču da se nešto negdje izdešavalo, što vam ide u korist. Sada možete da imate ono situaciju da vam eto bukvalno svane ili da se jednostavno otvori neka mogućnost razvoja i napretka vama upravo zbog toga što se negdje nekome nešto izdešavalo, znači što nema nikakve veze sa vama, što se kaže. A ukoliko je bila situacija da je vama neko naneo neku vrstu nepravde, sada se to razjašnjava i vi sada ono što se kaže možete sebe da opravdate ili istina neka izlazi na videlo koja vas opravdava. Znači sad se vidi da vi niste, ne znam, nešto pogrešili, već da je neko možda neku lošu informaciju dao. Eto, samo tako. Znači neko je možda nešto loše rekao i uradio, na neki način loše pričao o vama i vi sebe sada opravdavate i idete dalje čisti. Sad neko će zaista na nekom, u nekoj situaciji stvarno da opravda neki svoj postupak i da dokaže da je ispravno postupio ili da gdje ste bili, šta ste radili, pa vas eto, neko može pitati, pa vi sada kroz tu neku istinu bivate, da kažemo, oslobođeni te neke sumnje. Tako da, eto. Toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.